Kome se ja uopće ispričavam? Žao mi je. Što tebi da se ispričavam? Užasno mi je žao. Ne razumijem kako se neko može ovako dugo baviti ovim poslom i dalje imat toliko nerazvijen govorni aparat. Šta je tako strašno? Osjećam se kao da imam kamenje u ustima. Prosti što postojim. Prolaziš. Užasno mi je žao da te volim. Žao mi je. Mogla sam toliko bolje. I šta onda? Da sam bolje, to onda ne bi bila ja, nego neki isprdak koji bi se samo tebi sviđao. Mrzim.